Referendum o promeni Ustava u delu koji se odnosi na pravosuđe trebalo bi da se održi 16. januara sledeće godine. To je danas najavio predsednik Skupštine Srbije Ivica Dačić, koji je naveo da je plan da se 25. novembra u Skupštini usvoji zakon o referendumu, a 30. novembra tekst amandmana na deo Ustava koji se menja. Ipak, o referendumu i to promeni zakona koji se na njega odnosi priča se već danima. I dok Venecijanska komisija pozdravlja zakon, ali ima i nove preporuke, organizacije civilnog društva imaju primedbe. Zbog toga su naši gosti ovog petka, Rodoljub Šabić, advokat, i putem video veze Milan Antonijević, pravnik. Dobroveče, hvala vam što zajedno govorimo o ovoj temi ovog petka. I sad, gospodine Šabiću, odmah da objasnimo svima nama zapravo, da li se upravo ovakvim pravnima aktom vlasti, da li će vlast dobiti priliku da svake godine ponavlja referendum oko željenog pitanja, željene teme. Da li smo dobro razumeli? Pa znate šta, dobit će različite prilike. Reč je o promeni, o menjanju jednog starog zakona, zakona iz 1994. godine, dakle zakona koji je prošao tri države, jeli, Saveznu republiku, pa državnu zajednicu Crnom Gorom, pa sad nezavisno Srbiju. Dakle, to je jedan manahron, prevaziđen zakon koji je stvarno trebalo menjati, koji je trebalo menjati davno. U ostalom, ustavni zakon za sprovođenje Ustava iz 2006. nalagao da se taj zakon mora uskladiti sa Ustavom do kraja 2008. Nije se radilo ništa do sada i sad odjednom imamo jedan pokušaj da se on promeni na jedan način koji je s razlogom izazvao, kako bi rekao, oštru reakciju civilnog sektora. Dakle, on je, kako bi rekao, on se odlično uklapa u ovih nekoliko meseci tih zakonodavnih aktivnosti naše vlasti koje su zapravo krajnje kontraproduktivne, koje su uznemiravajuće, gotovo diletantske, koje unose nered u inače odličan pravni poredak. Da vas podsjetim. ZPP koji je izazvao žestoku reakciju advokature i najšire javnosti, pa famozno autentično tumačenje na tri zakona, pa potom zakon o vodama, pa onda zakon o policiji. Sve su to bili pokušaji od kojih se odustalo. Od ovog očigledno neće jer postoje neki specifični razlozi, ali on je definitivno loš. Dakle, on zanemaruje čitav niz stvari. Vlast sad manipuliše činjenicom da jesu stigle nekakve pozitivne ocene od Venecijanske komisije, ali nikakav problem nije bio dobiti pozitivne ocene, kažem, za jedan zakon koji je bolji od zakona koji je star gotovo 30 godina. Ako se dobro razumijem, te su pozitivne ocene došle na nivou, poređuje se ovaj sad novi predlog zakona sa prethodnim zakonom. Prvo sa starim zakonom, a drugo sa prvom verzijom novog zakona koja je bila bukvalno katastrofalna, koja je civilni sektor reagovao. Ali kako god bilo, ponavljam, dakle, mi sad ponovo treba da dobijemo jedan zakon, zaključujući po izjavi predsednika Skupštine, sasvim izvesno da ga konzumiramo na način protiv koga je Venecijanska komisija eksplicitna. Dakle, nije reč samo o sadržini zakona, nego i o smislu tog zakona. To je, dakle, zakon ozbiljan, sistemski zakon koji bi treba da potvrdi, kako bi rekao, suverenost građana ovde, dakle, da garantuje neke mehanizme koji su demokratsko društvo neophodni, a ne zakon koji se instrumentalizuje u neku dnevno-političku svrhu, poput, recimo, eventualne promene Ustava ili povodom, recimo, referenduma za Rio Tinto, koga će biti ili neće biti. To će biti naša tema sada i Milana da uključim u razgovor. Milana, sad govorimo upravo sada i o Venecijanskoj komisiji Saveta Evrope, koji su saopštili da negde pozdravljaju ovaj zakon, da je on tu prati neke njihove preporuke. Sad, kako vi tumačite njihovo komentarisanje ovog zakona i slažete li se sa onim što su oni naveli? Venecijanska komisija je, kao i za Ustav, veoma temeljno pristupa svakom dokumentu koji se pošalje, tako da ne bih tu uvodio bilo kakav nivo politizacije. Oni su veoma otvoreno rekli, dali određene stavove o samom tekstu zakona, nacrta zakona i onoga što je ranije rađeno. Kao što je Rodoljub rekao, od 1994. godine imali smo dovoljno vremena da porazmislimo o ovom zakonu i da on bude donet. Setimo se samo kako je izgledao referendum za važeći ustav koji sada nameravamo da promenimo. Znači, 2006. godine imali smo dvodnevni referendum gde se zaista na sve moguće načine pokušavalo doći do te cifre koja je u tom trenutku bila potrebna od 50% upisanih birača koji bi se na referendumu izjasnili i na taj način smo još od onda, od te 2006. godine, ukazivali da je zaista neophodno izmeniti ovaj zakon i negde verujem i stavovima i poklanjam veru, znači stavovima koje je Venecijanska komisija dala o ipak unapređenom kvalitetu zakona uz sve ove rezerve koje se tiču same brzine usvajanja.
njegove svrhe, da li je usvajanje samo za referendum, za ustav koji sledi, ili će on zaista moći da funkcioniše i u nekim drugim situacijama. Ali, kažem, sva ta zabrinutost je ovde, ali ako na kraju dobijemo ustav koji je izmenjen, u kome imate elemente ponovnog vraćanja nezavisnosti pravosuđa i tužilaštva, onda se možda i ovakav način usvajanja zakona o referendumu može tolerisati. Šta vama najviše smeta u ovom predlogu zakona o referendumu? Što se sadržine tiče, ja iskreno nisam video neke ove veće manjkavosti. Moje kolege koje su više u tome iz nevladinih organizacija zaista su poslale određene primedbe. Deo tih primedaba je već negde usvojen od prve verzije do one koja je poslata Venecijanskoj komisiji. Tako da, kažem, ovo je sve jedna procedura u kojoj se pokušava kupiti vreme koje je izgubljeno, što nije dobro, pokazuje negde nedostatak planiranja na nivou vlade, usvojen je zakon o planskom sistemu, ali očigledno on na efikasan način ne funkcioniše, čim mi ponovo moramo da se vraćamo praksi koju je Evropska komisija ranije kritikovala, to su ove hitne procedure za usvajanje zakona, smanjivanje procesa javnih rasprava i nekih drugih stvari koje pokazuju to da se u vladi ne planira dovoljno na vreme, već se na ovaj način uznemirava, evo vidite, i javnost, a i stručnjaci koji se ovom temom bave. Sada čuli smo šta kaže Milan, verujem da se slažete dobrim delom. Šta je vama, ja to vas nisam pitao, gospodine Šabiću, šta je vama je najviše zasmetalo u predlogu zakona o referendumu? Generalno, dakle, ja sam već rekao, govorimo dakle o kontekstu u kome se sve to dešava, dakle, pa i o tim upozorenjima koje stižu iz Venecijanske komisije. Kad se vlada već poziva, a poziva se na dobre ocene Venecijanske komisije, koje su relativno dobre, dakle, ne može se negirati da ona jeste nešto pozdravila, onda bi valjda trebala da komentariše i činjenicu da je, recimo, Venecijanska komisija upozorila na to da se takvi zakoni, to je zaista jedan, kako bih rekao, fundamentalni zakon, ne mogu praviti, već sam to spomenuo, u dnevno-političke svrhe. Dakle, oni su sistemski. Venecijanska komisija je eksplicitno rekla, dakle, da recimo, ako bi ovaj parlament usvojio taj zakon, onda bar godinu dana on ne bi trebao da bude konzumiran. A mi već u januaru. A mi hoćemo za mesec i po dana da ga konzumiramo. I sad, pazite, imate jednu paradoksalnu situaciju. Imali ste zakon, kažem, koji je usvojen 94. Imali ste 20. kusur godina da ga promenite, vi to niste uradili. Sad idete u jedan postupak koji je, recimo, već ab initio bio, kako bih rekao, gotovo karikaturalno. Otvarate javnu raspravu na najkraći mogući rok, na 20 dana. Ne postoji kraći rok predviđen poslovnikom i to javnu raspravu koja to zapravo nije, koja je ovaj dostavljanje zapravo pismeni primedbi i da bi vrhunac bio stavite pogrešnu adresu. Dakle, stavite nepostojeću adresu na što je civilni sektor sa razlogom intervenciju. I dakle, mislim, suvišno je to i komentarisati. A onda, dakle, isto tako stavljate jeli, odredbu, zamislite, zakon 24 godine nije menjan, i sad će biti menjan i zakon, ponavljam, sad samo bizarne stvari, naglašam, ima odredbu koja kaže ovaj zakon stupa na snagu narednog dana od dana objavljivanja. To je ponovo izuzetak, jer zakon predviđa, ustav predviđa bar 8 dana od objavljivanja. I šta sad to zapravo znači? Jednom reču, potpuno je jasno da će ta reakcija koja je izazvana i taj nemir biti konstantno pothranjivan. Oni ga očigledno žele konzumirati i ponavljam, nije jasno da li je to samo u svrhu promene ustava. Mislim, i sa tim promenama ustava mi godinama se bukvalno natežemo oko toga. Nije ovo rešenje koje se sada nudi je bolje od neki ranije, ali ni ono nije idealno i ne shvatam zašto moramo da žurimo. Osim ako eto, neko hoće da opravda tu uslovno rečeno relativno dobru ocenu. Eto, u poslednjem izveštaju Evropske komisije primećeno je i nešto pozitivno u tom. Dakle, ako neko po svaku cenu hoće da usvoji te amandmane. Ali ponavljam, u delu javnosti je ozbiljna sumnja zapravo da to možda i nije osnovni motiv. Da je možda motiv Rio Tinto. I sad vidite, tu dolazimo do glavnog problema. Dolazimo do činjenice da je zakon, i to je izazvao najveću žestoku reakciju, da je zakon za referendum ukida cenzus za važenje referenduma. Dakle, nije više zakon predviđa da uopšte više nije relevantno koliko će ljudi izaći. Ali danas je ministar Dačić rekao da je to već 2006. Upravo tako. Dakle, zato ne možemo kriviti predlagača zakona. On samo koristi šansu koju je dobio 2006. 2006. se desilo nešto nevjerojatno. Dakle, Srbija je imala stari ustav, prethodni koji je tada menjen, koji je bio izuzetno tvrd, kako mi pravnici kažemo, jako težak za promenu, jer je predviđao ustavni referendum i to ustavni referendum sa
gotovo neostvarivim uslovom. On je predviđao da za potvrdu Ustava treba da glasa većina od ukupnog broja birača. To je, posebno imajući u vidu komplikaciju sa Kosovom, za naše uslove bilo gotovo nemoguće. Otuda je onda ona dva dana i jednu noć kad smo ga promenili i sad odjednom dobijate jedan uslov koji za gotovo nije uslov. Dobijate, dakle, Ustav da jeste referendum obavezan kao potvrda, ali je potpuno nebitno koliko će ljudi izaći. Bitno je samo da većine izašli glasa za to. To je izuzetno labavo, izuzetno slabo rešenje. Gotovo obesmišljava referendum. Posebno po tako važnom pitanju. Vi imate, recimo, vi u republikama bivši imate različite rešenje. Neke uopšte nemaju referendum, poput Hrvatske. Neke imaju referendum koje, recimo, ima jedno rešenje koje za mene prihvatljivo, poput Slovenačko. Oni, dakle, imaju referendum na kom se smatra da je Ustav potvrđen ako za njega glasa većina izašli, ali uz uslov da izađe bar pola. Dakle, to je nešto. Crna Gora, recimo, ima referendum samo za neka ustavna pitanja, ali traži 3/5. Ovo sada, dakle, zaista predstavlja jedan uslov koji to uopšte nije. I sad smo sa gospodinom Šabićem ovde govorimo o svim tim strahovima, šta sve može da se desi nakon usvajanja ovog zakona o referendumu. I sad, koliko uopšte, Milana, još ostalo prostora za neku javnu raspravu? Videli smo sve se od danas za sutra. Koliko uopšte ima vremena da, evo, možda i ovo što mi sada ovde pričamo, neko čuje da se dese još neke promene kada je reč o predlogu zakona o referendumu? Da li je ostalo? Naravno, na plenumu ja se nadam da ćemo mi u jednom trenutku dobiti parlament koji može izmeniti ono što stigne iz vlade, znači da imate mogućnost donošenja amandmana. Mi, nažalost, to ne vidimo, već je ono što se dešava potpuno jedna drugačija procedura ili se zakoni na jedan jasan način samo dodaju parlamentu koji ih usvaja. Tako da, kažem, sve ovo, nadam se da i moje kolege mogu poslati sve zamerke konkretne, znači ne ove sada koje se tiču brzine donošenja, mislim da smo tu bitku napred izgubili, već bitku koja se bije za svaku konkretnu odredbu u kojoj su oni videli bilo kakve nelogičnosti, bilo po međunarodnim obavezama Srbije prema dokumentima koje smo potpisali i ratifikovali ili usklađeno sa Ustavom. Kada govorimo o ovoj većini koja je zahtevana za referendum, tu se negde ne slažem, mislim da je zaista značajnije da se građani mobilišu i da se motivišu da prate teme koje će biti na referendumu. Ako govorimo o Ustavu, zaista očekujem negde pažnju građana po pitanjima da li će se ovom izmenom Ustava unaprediti ili ne. Pravosuđe ide na osnovu toga, zaista žele da izađu na referendum i glasaju za ili protiv. To su sve negde pitanja za politički život u ovoj zemlji koji uvek nekako sklizne u neke druge oblasti u odnosu na one koje su zaista suštinske. Vladavina prava, ljudska prava, prava svakoga od nas, naročito tokom pandemije, su mnogo značajnije od mnogih pitanja kojima se, nažalost, bavimo iz dana u dan. Milane, da li uopšte je građani u ovom trenutku, šta misliš, koji procenat nas zna o kakvim promenama u Ustavu se radi i o čemu će, šta je zapravo povod za referendum koji je to ministar Dačić najavio danas za januar 16. Verujem da je mala upoznatost građana sa time. Za to treba prozvati direktno javni servis koji mora obaveštavati. Srbija po poglavlju 23 ima i tekako jake obaveze da obaveštava građane šta se dešava u zemlji, koje su to reforme, šta će one doneti i da na iskren način govori o tome zašto nešto nisu uspeli na vreme da urade, zašto je kvalitet lošiji ili kakvi će biti planovi. To je još uvek daleko od političkog života u Srbiji. Ja se nadam da će naredna godina doneti mogućnost da na ovaj način razgovaramo i o politikama, o konkretnim pitanjima, o tome kako izgleda kada vi otvorite vrata suda i da li tamo vidite bolji ili ne Ustav i koliko će ono što o čemu ćemo razgovarati u narednim mesecima tome doprineti. Gospodine Šabiću, da li vi očekujete da ćemo do 16. januara biti iole upoznati sa onim kakvim promenama Ustava je reč? Ne, uiskreno, dakle, ne verujem. Ceo postupak je de facto vođen na jedan, kako bih rekao, diskretan način, gotovo kuvarski, a takođe od samog početka ne vidim kako neko veruje u ideju, dakle, da će se nezavisnost pravosuđa
ojačati, pored ostalog, smanjenjem broja njegovih predstavnika u telima poput Visokog saveta sudstva i Državnog veća tužilaca. Oko toga smo se natezali mesecima i de facto svakom koji je bolje poznaje tu materiju, jasno je da na jedan drugčiji način, ali vlast očigledno namerava da zadrži svoj uticaj na naše pravosuđe, koje je, uzgred budi rečeno, u očajnom stanju. Dakle, mi zaista, to je jedan od glavnih problema, ja mislim, s kojim se mi suočavamo. Dakle, svako kome je ta situacija poznata zna vrlo dobro da je naše pravosuđe u ovom trenutku tužilaštvo posebno, ali pravosuđe kompletno na jednom nivou koje je nedopustivo nisam. Sada moram za kraj dam reč pravniku u ovoj raspodeli karata. Pa izvinjavam se. Teo sam da kažem umjesto pravniku, gospodinu koji je na Skype-u, pošto je Milan nam je zapostavljen. Ostavili ste ga kao pravnika, razumijem. Znam sve. Sada, Milane, pominjem ja ponovo taj 16. januar. Koliko vi uopšte očekujete izlaznost, na primjer, tog 16. januara? I pričali smo ovde o strahu za zloupotrebu upravo ovog novog predloženog zakona o referendumu u narednim, po nekim narednim škakljivim pitanjima. Izlaznost je zaista teško predviđati. Videli smo kako izgledala ona na nivou Beograda na prethodnim izborima. To su sve pitanja gde se postavlja u stvari granica između vođenja politike i političara koji se obraćaju svim građanima ili samo onima koji će za njih glasati. Mislim da je pitanje referenduma i itekako značajno, a kada govorimo o Ustavu, i da bi to moglo da bude merilo toga da li građani jesu zainteresovani za politike koje se sprovode u Srbiji, za unapređenje i pravosuđa, i da ukoliko je izlaznost daleko ispod 50%, to se može smatrati, bez obzira šta piše ovaj zakon, izuzetno velikim neuspehom. Hvala vam najlepše što smo zajedno govorili o ovoj temi ovog petka. Hvala i vama što ste bili naš gost u studiju. Mi idemo sada na kratku pauzu, a kada se vratimo, ovo su naše teme. U temi pitamo koliko smo blizu da osvojimo ulaznicu za Katar. Među nama će biti glumica Teodora Dragićević.